Knjaževački umetnik Aleksa Marković svojim skulpturama oduševljava ljubitelje savremene umetnosti. Skulpture se uglavnom rade od aluminijuma, a s obzirom da potiče iz umetničke porodice, to ga je navelo da i on krene istim stopama. Aleksa Marković rođen je 1991. godine u Knjaževcu. Završio je osnovne studije na Fakultetu primenjenih umetnosti u Beogradu 2016. na odseku Primenjeno vajarstvo u klasi profesora Miroljuba Stamenkovića, a master studije u klasi profesora Vukašina Milovića. Volim najviše da radim skulpture od aluminijuma. To su najčešće odlici od aluminijuma, ja ih montiram na kamen, najčešće granit. I tako da to planiram sad neku izložbu napravim. Izabrao sam neku temu da bude to tematska izložba, kao životinski neki svet. Koje skulpture sve imaš? Šta si sve do sada radio? Pa, uglavnom sam radio životinje. To mi je eto, interesovanje. Dok sam bio na studijama, radio sam i u metalu, vario sam varenu gvožđu. Koliko izložba imaš za sebe? Gde si izlagao već? Izlagao sam uglavnom kolektivne izložbe, nisam do sada imao samostalno. Ovo sad trenutno planiram da bude neka samostalna izložba, moja prva. A što se tiče tih žirirana konkursa, na nekima sam i ostvario neke nagrade. Imao sam nagradu Lapovu 2019. godine i još jednu nagradu isto Lapovu. Šta ti je navelo da se baviš vajarstvom? Zašto si se odlučio baš za vajarstvo? Pa, moj brat je završio srednju likovnu školu, moj otac je amater, on je član likovnog udruženja niških amatera Luna. On je isto od malena privolio tom zanatu, tom umetničkom radu, da crtamo, da stvaramo, da se bavimo umetnošću. Kako izgleda jedan proces stvaranja nekog oblika, neke skulpture? Ajde, opiši nam malo. Pa eto, u suštini radi se u glinu, to je najčešći izbor materijala. Baja se tako na postamentu, na postolju. Koriste se, posle u prelaznom materijalu koriste se gips. On je najčešće taj materijal koji služi kao negativ i kao model pozitivnom, to jest u tom materijalu koji se preslikava. I eto, to su inače radovi po kojima se učimo, po kojima radimo i za vreme studija i ovako ja to primenjam taj način rada i koristim se tim posle da ga odlijem u neko trajni materijal. Koja ti je možda najlakša figura koju si do sada pravio, koja je najteža? Pa recimo, nisam se oprobao skoro da radim te figurativne umetnost, to mi nešto nije interesovanje. Volim najčešće da to bude neki ekspresivni stil, ali eto, radim figure. Ali moram da priznam, nisam imao prilike, ne vuče me nešto da radim tu figuraciju. Šta ti je plan za budućnost? Radiš Knjaževac, neke, eto, osnovne neke postavke Knjaževca? Imam želju da kada napravim ovu seriju skulptura životinja, životinjskog sveta, umeđu vremenu ću da počnem da radim i neke reljefe grada Knjaževca, da to bude onako uramljeno. Razmišljam da to bude u silikonskom kalupu, pa posle u poliuretanu da to napravim 3D reljef, onako odliven i uramljenu lajsnu neku, tako da popuni vertikalno i da popuni one postolja u nekom izložbenom prostoru. Da li znaš možda koliko ukupno skulptura do sada imaš? Pa eto, oko 20-ak, imam 10, oko 10-ak skulptura kod kuće, mada neki sam već prodavao, neki su u muzeju, ovde je muzej grada Knjaževca, neki su skulpture u Doljevcu, pa sam i tamo bio na likovnoj koloniji učestvovao. Tako da, trenutno kod sebe imam 10-ak radova u materijalu i eto još 10 radova gipsanih i nadam se još 10-ak nekih reljefa uramljenih i to će biti eto neko moje prvo predstavljanje.
Koliko je bitno da mladi umetnici jesto predstave se na tim likovnim kolonijama i da imaju svoje izložbe? Pa, to znači za njih u svakom slučaju bitno je i ti svi što su sertifikati, ako je neko recimo samostalni umetnik, ako je neko gradi svoju karijeru na takav način, što da ne, u svakom slučaju dobro dođe. Ali ovako zbog afirmacije, zbog toga je korisno. Šta bi preporučio mladim ljudima koji žele da se bave vajarstvom ili slikarstvom, zašto treba da odaberu to? Pa to je eto, prostorna figurativna umetnost, to je jeste zanimljiva stvar, umetnost forme, to je nešto što mene privuklo, što ja to volim, od toga može da se i napreduje ka nekom digitalnom 3D modelovanju, što jeste zanimljivo, ali je ponovno sfera dizajna. Pa lepo je u suštini, da, kao neka vrsta umetnosti je dobra. Eto, ja sam se time odabrao i mislim da ću time da se, eto, predstavim. Što da ne, dobre stvari. Kao vajar, Aleksa je učestvovao i izlagao na više likovnih kolonija i izložbi. Njegova dela nalaze se u kolekciji Zavičajnog muzeja u Knjaževcu i Javne biblioteke u Doljevcu. Osvojio je treću nagradu Apatinske pivare, Reciklirajte i vi, 2013. Prvu nagradu Preduzetnikus 2016. godine, treće mesto 2019. godine na međunarodnoj izložbi Grad muzej železnice Lapovo i prvo mesto 2022. na istoj izložbi. Aleksin otac, Dušan Marković, socijalni radnik u penziji, ali se amaterski bavi slikarstvom i član je Udruženja likovnih umetnika Luna iz Niša. On je uvek tu da svojim savetima podrži sinove. Bavim se slikarstvom još iz osnovne škole, gimnazijskih dana, a i kasnije. I mogu reći da sam do 2025. biću okruglo 20 godina član likovnih umetnika Luna, niških umetnika Luna Niš. Tako da sam aktivan, a i moja deca isto tako. Šta imate da kažete o vašim sinovima? Eto, obojica se bave umetnošću. Pa, verovatno su videli od mene, pa su i oni krenuli tim putem. Završili su i masterirani na Fakultetu primenjenih umetnosti u Beogradu i jedan je vajar, drugi slikar. Odlučili su se za takav smer. Želim im sve najbolje, tako. Kako ste zadovoljni njihovim radovima, sve što su radili do sada? Pa mogu reći da sam zadovoljan, obzirom da su bili kod reprezentativnih profesora, da su jako talentovani i da stvaraju dobra dela. Šta je ono što biste možda vi preporučili mladim umetnicima? Zašto bi trebalo da se bave i da nastave da se bave ovim poslom? Pa verujte mi, kako vreme ide i kako teču ovi događaji, teško je naći posao u umetnosti. Tako da, evo jedan sin mi ne zapošlja. Mada, ne znam kako će, gde će, šta će, dok drugi je našao posao u školstvu. Predaje likovnu umetnost. I tako. Takođe i Aleksin brat, Vojislav, bavi se umetnošću, slikarstvom. Vojislav Marković rođen je u Knjaževcu, 1988. godine. Završio je umetničku školu Đorđe Krstić u Nišu 2007. a završio je i osnovne i master studije 2015. godine na Fakultetu primenjenih umetnosti u Beogradu, u klasi profesora Nikole Božovića. Modul primenjene umetnosti, odsek zidno slikarstvo. Održao je dve samostalne izložbe i učestvovao na nekoliko kolektivnih izložbi. Izradio je nekoliko murala i mozaika u javnom i privatnom prostoru. Učestvovao je na više likovnih kolonija. Ta kreativnost koja me je navela u početku, odnosno, ajde, s obzirom da sam ja završio
srednju školu, kasnije upisao fakultet primenjenih umetnosti u Beogradu, završio 2016. i evo i dan danas slikam, radim u slobodnom vremenu, eto, bavim se profesurom i tako. Koju tehniku koristite i šta je, koji su to motivi koji najčešće slikate? Pa najčešće akril na ulju, to jest akril na platnu i ulje na platnu. Kombinacija tih dve tehnika, figuralnost obično koristim kao glavni motiv, odnosno to mi je, ajde ja kažem, glavni podstrek za radom, i to mi je od početka, još od fakulteta pa nadalje, bila glavni pokretač rada, što se tiče toga. Pošto ste umetnička jedna porodica, eto i brat se bavi bavajarstvom, na koji način ga podržavate, da li ga kritikujete, da li jedan drugome dajete savete? Pa dajemo savete u svakom slučaju, što se tiče rada, što se tiče tehnika različitih, što se tiče motiva, što se tiče svega. Mislim, radimo u dva različita medijuma, on se bavi vajarstvom, ja slikarstvom, ali opet na neki način podržavamo se u tome, u toj kritici, konstruktivnoj kritici i daljem radu. Trudimo se da podstičemo jedan drugog i da, eto, radimo u tom smislu. Kakvi su neki planovi za budućnost? Pa vidjet ćemo, mislim, planovi su, ajde ja kažem, za sada još neizvesni. Mislim, radimo, eto, što se tiče našeg rada, što se tiče slikanja svega. Mi kao umetnici, mislim, generalno uopšteno umetnici treba da izlažu dosta, da su, što bi rekli, uključeni u dalje radove, u samostalne kolektivne izložbe na kolonijama. Tako da, eto, gledamo tu da nastavimo dalje aktivnosti i da krenemo dalje u tom smislu. Aleksa i Vojislav u jednom se slažu, a to je da bi mladi umetnici u Knjaževcu trebalo što više da izlažu svoje dela, da učestvuju i na grupnim izložbama, a i na likovnim kolonijama, kako bi svoja umetnička dela prezentovali javnosti. Ovaj medijski sadržaj sufinansiran je od strane opštine Knjaževac. Stavovi izraženi u podržanom medijskom projektu nužno ne izražavaju stavove organa koji je dodelio sredstva.